Politika je danas objavila, da vas odmah to pitam, da su protiv oklopne rakete Kornet ruske proizvodnje stigle u Srbiju. O kakvim raketama je reči i koliko smo ih platili? O protiv oklopnim raketama. Dobro, kakvim tačno? Pa najboljim na svetu. Nešto boljim od Dževelina, koji je isto fantastičan protiv oklopne rakete. To su američke rakete. A mi smo uzeli ruske, koje smo dobili pristojnu cenu, platili napred 30% i onda imamo još u dve godine, tako da veliko pojačanje za kopnenu vojsku Srbije i svakim danom je naša armija snažnija, što mislim da je važno i zbog čega mislim da su ljudi radosni u ovoj zemlji. Da. Pričat ćemo još o tome kasnije, zašto se region sve više naoružava i Hrvatska je nedavno nabavila ove francuske borbene avione Rafale, platili su ih oko milijardu evra. Hrvatska ih nije nabavila, nego će doći tek za 3 godine. Tako da, to je tek potpisan ugovor. I to polovne. Šta to znači za nas? Da li je u toku ta... Rafale su izvanredni avioni, dakle. Vidjet ćemo. Voleo bih kada bismo mogli mi da ih nabavimo. Možda nove, vidjet ćemo. Izvanredni avioni, oni bi za 3 godine sa 12 tih aviona, pošto bismo mi tada imali 15, 4 plus generacije MIG-ova, bili bi nešto snažniji zbog boljih radara. Ranije bi mogli da vide naše avione, kada, ako hoćete, pravimo poređenje. Ne vidim previše smisla u tome. Nešto bi dalje videli nego mi, ali za 3 godine ja verujem da ćemo mi drastično da osnažimo i ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovnu odbranu, tako da nema bojazni za Srbiju. I kada to kažem, govorim sa mnogo... Uvek sam mnogo opreza, ali mi moramo da budemo neko ko mora da brine o odbrani svoje zemlje u svakom trenutku da bismo odvratili bilo koga. Zato što su nam mir, sigurnost i stabilnost važniji od svega. To možete da radite i da učinite samo kad ste jaki. Na malom i na slabom svi se iživljavaju. I to smo mogli da vidimo kako izgleda 90. godine. To smo mogli da vidimo i u političkom i u vojnom smislu i 2004. kada je smo imali 17. mart 2008. povodom proglašenja nezavisnosti Kosova i tako dalje. Dakle, kada ste snažni, kada ste u stanju da brinete o svojoj zemlji, onda ste mnogo teži zaloga ili mnogo teža meta nego što neke zamišljaju. Tako da mi ćemo dodatno da snažimo naše ratno vazduhoplovstvo, tako da neće ostati na ovome i za 3 godine imat ćemo značajno veću silu i u ratnom vazduhoplovstvu nego što imamo danas. Iako smo danas, rekao bih, 15 puta snažniji nego što smo bili pre samo 7-8 godina. Kada sam ja bio ministar odbrane. Prosto stvari su se promenile, Srbija napredovala i uradili smo mnogo važnih i dobrih stvari. Razgovarat ćemo kasnije naravno i o energetskoj krizi i o ekonomskim temama. Tu je samo važno da dodam to što smo dogovorili da svake godine damo po 250 miliona evra za našu namensku industriju. Dakle, to je i za municiju, ali i za rakete, od minobacačkih do Malog Miloša do svega drugog. Da time dodatno snažimo i Užice, i Lučane, i Čačak, i Uziće, dakle kod Požege, da time snažimo Lučane, da snažimo sve naše fabrike namenske industrije, Valjevo, dakle sve gde imamo fabrike namenske industrije, da time jačamo i našu pamet, da jačamo Vojno-tehnički institut, TOC, sve drugo, dakle da možemo da idemo u Momu Stanojlovića, da možemo da idemo u korak sa svetom i zato sam i radostan zbog današnje isporuke. Korneti su veoma važni u savremenim uslovima. Ako pogledate, vaši gledalci mogu da pogledaju recimo u Siriji kako su delovali i dejstvovali korneti. Nepogrešiva. Njegovo drugo ime je ubica tenkova. Dakle, to je lako upravljivo. Oni imaju takozvane rampe ili lansirne rampe za kornete. Dva lica i nemate problema. Oklopnjacima se ne piše dobro. Tako da je to veoma snažno, veoma moćno oružje.